Risonja od Ćosića. Eno Dede Bajrića. Kaže domaći je najbolja tako Bajriću. On je danas sa svojim Peranom. Peran, Deno Bajrić. Ajmo Perane, čuj Bajrića, hoće li Risonja? Neće Risonja. Gale, gotovo gale. Nemojte van arene, nemojte van arene da ne povredi. Pazite, neće, džabaj. Tako je, sad je teško uhvatiti Perana, ali rešit će to Bajrići. Nama je ovako teško kad vidimo da bik neće, ali zamislite, hranite ga, pazite, treba.